šta ako ti recimo iz ove pozicije možeš da tražiš nešto što ti je, što smataš da je važno sa nacionalnog stanovišta? Znači, poništavanje francusko-nemačkog plana. To je ova dva sporazuma iz ove godine, iz februara i marta, i poništavanje, u stvari povlačenje iz Briselskog sporazuma iz 2013. godine. Možeš da izdejstvuješ to, u šta ja lično ne verujem, zato što mi imamo i vlast i opoziciju koja je preuzela obaveze sa Zapada. Ali recimo, hipotetički, ti svakako možeš da postaviš, si u poziciji da možeš da postaviš to pitanje. Ste vi spremni da to poništite, da to bude vaš prvi akt u Skupštini? Da poništite izdajničke sporazume o Kosovu i Metohiji. Kad bi oni stvarno bili spremni da to urade, ja mislim da nisu. Ko je osvojio većinu u Republičkoj skupštini? Samo od njih zavisi. Znači, ima nekoliko stvari koje bi mi insistirali da se istrave na čistac i da se o njima glasa, recimo, da se to poništi u roku, recimo, od mesec dana od konstituisane skupštine. Na primer, sad samo govorim hipotetički, ako bismo mi dobili pozitivan odgovor na to, ja bih razmotrio, a ja ne odlučujem, ima nas 7, a sad nas ima 11, koji bi o tome odlučivali, ali mislim da bi to bilo vredno rasprave i odlučivanja. Pa neka izvoli, neka kaže vladajuća većina, neka kažu SNS i SPS, da oni ne mogu da ponište francusko-nemački plan, sve ove štetne izdajničke sporazume o Kosovu i Metohiji, nema problema. Znači, ja ću da kažem, hajde sada da vidimo, dobili smo nešto, i to nekom božijom promisli, baš zavisi od nas formiranje ovoj gradu, zašto da ne vidimo šta s tim možda se uradi, bez ulaženja u kombinacije. Jer mi